Dobar dan, evo, kako vidite, dr. Hofenstrumpf upravo piše pismo i obraća se pacijentima dermenskih ubleha. Recite mi, gospodine Hofenstrumpf, kome pišete sada? Evo vidite, uskrsni dezen je ovdje. Da, zečeve. Jeste. Da, zečevi koji nose jaja. Jeste, nose jaja. Da, i kome vi pišete sada? Evo sad ćemo pisati, prvo ćemo se obratiti gospođi, ovoj gospođici, gđici, da. Spričanki, da nam poželit ću je novu godinu. Novu godinu, da. Uskrsi sve ostalo i kako se zove. Da. Zamolit ću je da se dalje bude aktivna na toj stranici. Da, vašoj. Eto, ja to ne pratim, ali čujem od vas te stvari kako je to sve postaje popularnije i eto, ja ću je sada. Da. I šta ćete, i šta u tom pismu, mislim, povodom čega se obraćate? Pa povodom toga što koliko sam ja uspio čitati jučer kod vas, kad sam bio na kavi, on ima fantastične tekstove i tako, znate, mislim, ja sam oduševljen. Da. Da, znači, vi ste s njom... Ono što vama treba. Da, vi ste s njom u dobrim, intimnim odnosima, jel? Pa nisam, ja ne znam gospođu. Pa dobro, pa mislim, kad se obraćate i tako. Pa ja sam se oduševio. Da, a oduševio, dobro, gospodine Hofenstrumpf. Ja ne znam gospođu, ali sam se oduševio. Dobro, gospodine Hofenstrumpf. Evo, kako vidite, znači, za Splićanku, dr. Hofenstrumpf upravo piše pismo oduševljenja. Mnogo hvala, gospodine Hofenstrumpf. Otvoreno pismo oduševljenja. Dobro, mnogo hvala.